Veče po meteorološkim karakteristikama ne liči na januarsko. Temperatura po gradovima u Vojvodini je oko 8 stepeni. Praznično raspoloženje je još prisutno, pa odmah kamere usmeravamo ka podgrađu Petrovaradinske tvrđave, gde je naša Milana Kadrić. Milana, sudeći po tvom osmehu, atmosfera je odlična. Jeste, apsolutno odlična i možemo da kažemo da se ona nastavila u odnosu na sam doček nove godine. Veoma je dobra atmosfera, iako nema toliko posetilaca koliko je bilo sinoć, pretpostavljam da će oni tek da dolaze, a detaljnije o programu sa Milanom Milovanom. Milano, dobroveče. Dobroveče. Evo, kada govorimo o ovom repriznom programu, koga trenutno imamo prilike da slušamo i kako ste osmislili ovo veče? Da, trenutno je na ovoj glavnoj bini ispred Beogradske kapije beogradski sastav Mini linija, a nakon njih u 23 sata imaćemo prilike da čujemo velika imena elektronske scene koje nam stižu iz Austrije, a to su elektroduo Kruder i Dorfmeister, koji već skoro 30 godina postoje na elektroj sceni. Večeras jeste sve u nekako manjem kapacitetu. Program je počeo još u 17 časova na keju Žrtava racije, gde su dvojica multimedijalnih umetnika udružili svoje snage. Oni su sinoć imali svoje posebne performanse, danas su udružili svoje snage. Imali smo prilike da vidimo jedan jedinstveni 3D mapping uz posebne lasere. Oni su tim laserima zapravo crtali po Petrovaradinskoj tvrđavi, a nakon toga to je mogla da učini i publika. Ono što je interesantno, ovo je delić uvoda pred 13. januar, kada ćemo konačno moći s ponosom da kažemo da mi jesmo evropska prestonica kulture. Šta nas tu očekuje? Tako je. Da, ovaj doček jeste zaista bio jedinstven. Ne samo kada govorimo o Srbiji, već možemo slobodno reći u regionu, pa boga mi i u Evropi. Novi Sad je zaista kao prava evropska prestonica kulture ušao u ovu 2022. godinu uz jedan specifičan i umetnički i produkcijski poduhvat. To se svakako nastavlja. Kao što si ti rekla, 13. januara je svečano otvaranje, dan kada ćemo izvanično postati evropska prestonica kulture. To svečano otvaranje biće na jednom od glavnih gradskih bulevara, bulevaru Mihajla Pupina, i to ispred jednog simbola arhitektonskog Novog Sada, a to je Banovina. Tu će se desiti svojevrsna predstava Zeniteum 2022 u režiji slovenačkog avangardnog umetnika Dragana Živadinova, koji će zapravo, isto kao što je i ovaj doček bio posvećen, program je bio inspirisan zapravo velikim naučnikom Nikolom Teslom, svečano otvaranje stavlja u fokus takođe dvoje velikih matematičara, to su Mileva Marić-Anštajn i Milutin Milanković. Dakle, oni su protagonisti tog svečanog otvaranja, dakle, spoj nauke i kulture. A ono što je negde tradicija dočeka jeste da se ponovo nastavlja tog 13. januara, nastavljaju se koncerti na više od 40 lokacija širom grada, gde će nam se predstaviti i evropski, i regionalni, i domaći umetnici. Ono što je interesantno za sam doček, kada su koncerti u pitanju, jesu lokacije koje ste odabrali. Tako je, da, nekako se doček već pozicionirao kao brend grada i u novembru je i dobio tu nagradu za najbolji evropski trend brend u oblasti kulture, pored Kalidoskopa kulture i mreže kulturnih stanica. Tako da i jeste zapravo ta ideja da se novi prostori u gradu aktiviraju i da ih vidimo u jednom potpuno novom i vizuelnom izdanju, i sve to uz izvođačku umetnost. Pa ćemo tako aktivirati prostore kao što su Srpsko narodno pozorište, Pozorište mladih, Novosadsko pozorište, Reformatorska crkva, katedrala, sinagoga, naše kulturne stanice će takođe biti aktivirane, i na svim tim lokacijama će nastupiti zaista velika imena, i Morčiba, i Nouvel Vague, i regionalne zvezde Josipa Lisac, Matija Dedić, Damir Urban i brojni drugi. Hvala lepo na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste večeras ovde u podgrađu Petrovaradinske tvrđave repriza dočeka nove godine, sve tu u organizaciji Evropske prestonice kulture 2022. što je, naravno, naš grad Novi Sad. Imate prilike još da se prošetete, da dođete. Vreme je onako prohladno, tako da utoplite se, izvolite, dođite, i svi odbrojavamo, eto, do tog 13. januara, kada ćemo zaista ponosno moći svetu da se predstavimo kao evropska predstavnica kulture.